Čana Hale, Trojanski konj. Dobro došli na moj YouTube kanal. Šetalište. Maketa Troje. Ono, ali lep grad. Šetalište. Uz more. Prelepo. Inače, dalje kreće feribot. Preko Dardanele u Evropu. Čana Hale. Ulici su većinu kaldrma, turska kocka kaldrma. Hotel Akol, 4 zvezdice. Lepo izgleda. Cene u Turskoj upola kao u Srbiji. Neću ništa da vam pričam. Prizor je fantastičan. Govori više od 1000 reči. Policija. Bilo motori, bilo automobili. Dan, noć, pod rotacijom. Ponovo hotel. Ima nešto što smemo da snimamo, ima nešto što se ne snima. Zabranjeno. Ubeđuje vojska policija. Hoćemo prodavnicu, hoćemo kući.